Sada do GSP da proverimo kako funkcioniše saobraćaj, ima mnogo radova i uz neuralgičnu tačku na Dorćolu, na kojem javni prevoz ne funkcioniše u uobičajenom režimu već duže od godinu dana. Saznaćemo jutro sa Dušana Obradovića šta se još promenilo u današnjem redu vožnje. Dobro jutro. Dobro jutro vama u studiju i vašim gledocima. Pa evo da kažemo da od jutra si je mirno, da ne beležimo jedan vid zastoja od jutra si. Broj vozila je nepromenjen, 1377 voznih jedinica prevoze naše sugrađane, od toga 114 tramvaja, 93 trolebusa i 1170 autobusa zajedno sa privatnim prevoznikom. Imamo novo od juče da su počeli radovi u ulici Nedeljka Gvozdenovića za linije 70, 72, 74 i 75, negde znači juče u prepodnevnim satima i ti radovi bi trebali da traju negde do 23. novembra tekuće godine. Imamo još novinu da su završeni radovi u ulici Zapanjskoj za liniju 26, tako da je linija 26 od prvih jutarnjih prolazaka vraćena na svoju redovnu trasu. Drugih najavljenih za sada režima izmena nema i to bi za ovo javljanje iz GSP. Hvala mnogo, Dušane. Evo kakav vazduh dišete u ovom trenutku, Beograđani. Dakle, mi pratimo ovo što je zvanično državno merenje naših najboljih stručnjaka i najboljih mašina koje su trenutno na raspolaganju. Ajmo spoljnu kameru, pogled na Beograd. To su bile naše primitivne metode merenja. Dakle, vidljivost je dobra. Mi ovaj pogled imamo već pa skoro 50 godina. I tačno znamo kad se pojavi ona linija od smoga nad Beogradom, tada je problem. I to nam pokazuje merenje. Kada je ovako muljavo, ali nemate onu crtu od smoga, onda to nema veze sa kvalitetom vazduha, ima veze sa vremenom. I kako je onda moguće, i da li je moguće, i da li je istina da Beograd bude treći najzagađeniji grad na svetu? Ja mislim da svako ko je iole putovao može zdravorazumski da zaključi da nema šanse, nema teorije da je Beograd treći najzagađeniji grad na svetu dokle god postoje gradovi kao što su recimo New Delhi, Kalkuta, Peking, Tokio, Hamburg, London, Pariz i mogu da nabrajam koliko god hoćete, New York, neki veliki kanadski gradovi. Dakle, tamo je zagađenje koje se okom vidi i ljudi su nosili maske decenijama unazad, neuporedivo veće. Kome onda ide u prilog i zašto neko uporno gura vest da je Beograd katastrofa za život, da smo treći najzagađeniji vazduh na svetu? Da li oni koji možda žele nuklearne centrale uporno pričaju o tome kako naš Obrenovac zagađuje vazduh najviše na svetu i kako srpski ugalj ništa ne valja i da se radujemo nuklearnim elektranama? Razmislite malo o vestima koje čitate, zato što ljudi koji mere kvalitet vazduha u Beogradu i o njemu govore, žive ovde sa svojim porodicama, ovde gaje svoju decu i ne idu nikud. Dakle, i oni isti vazduh dišu. Što bi nas lagali? To su sve pretpostavke, ono domen dosijeja X otprilike. Ali imamo ozbiljnu gošću u studiju, ona je lekar i gradska je sekretarka za zaštitu životne sredine, dr. Ivana Beletijević. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Ovo što je špekulacije, što je tabloidno, to sam ja rekla. Vi sad molim vas sa ozbiljnim podacima. Kakav je vazduh jutros u Beogradu? Odličan, kao što vidite. Tu nema nikakvih problema. Ono što moramo da napomenemo, ja želim inače da napomenem građanima, da grad Beograd u lokalnu mrežu mernih stanica na 35 mernih mesta u Beogradu meri kvalitet vazduha. Inače, od tih 35 mernih mesta postoji 10 automatskih stanica, a ostale su poluautomatske stanice. Ono što je bitno da napomenem jeste da ovih 10 daju vrednosti koje su u realnom vremenu. Znači, u datom momentu možemo da znamo kolika je zagađenost vazduha, odnosno može se prikazati ovaj indeks kvaliteta vazduha. Indeks kvaliteta vazduha vam ne govori o količini čestica koje se nalaze u vazduhu, već vam govori o izloženosti samih sugrađana na osnovu te koncentracije i kako to deluje na ljude. Ono što je bitno za ovih ostale poluautomatske merne stanice, kod njih možemo, oni imaju i filtere, i na osnovu toga mi možemo da odredimo sedmično, mesečno određene koncentracije koje se nalaze u vazduhu. Kad kažete mi možemo da odredimo, ko ste vi? Ko su ti ljudi koji rade to? Jesu li to ljudi ili su to kompjuteri? Ovako, pazite, što se tiče grada Beograda, grad Beograd ima ugovor sa Zavodom za javno zdravlje, grada Beograda, Gradskim zavodom za javno zdravlje. To je naša gradska kuća. To je gradska ustanova u kojoj rade relevantni ljudi,
koji su inače završili oblasti hemije, fizike, a ono što je za mene lično najbitnije jesu ljudi koji su iz oblasti medicine. Oni su ljudi koji obrađuju podatke i na osnovu obrade podataka daju date informacije. Znači, postoji kompjuterski ulaz informacija u gradski zavod, a zatim idu dodatne informacije koje obrađuju sami lekari, odnosno ljudi zaposleni u gradskom zavodu. To su naši ljudi imenom i prezimenom, mi znamo, zaposleni, žive ovde, ovde su im porodice. Ok, da li je tačno, ono što se nezvanično priča po Beogradu, da podatke za ovaj Air Visual site, koji je u inostranstvu negde, sa našeg sajta skida par ljudi u Beogradu za honorar i šalju to tamo i onda Beograd biva predstavljen loše? Ajte ovako, ja se ne bih na to... I neću se da se izjašnjavam. Ne kažete žao, ni ne. Da, žao bi mi bilo da te sve špekulacije koje postoje bude istina, jer ovo je naša jedina, ovo je naš grad, ovo je naša jedina domovina i ja inače sve što radim, radim u korist samog grada, svoje države, svih mojih prijatelja, sugrađana i tako dalje. Sebe tako same valjda vidiš, to je važno. Ne ideš znači, sa gas maskom, ne? Ja prosto ne idem sa gas maskom i moji prijatelji nikada neće ići sa gas maskom, barem dok je ovakav odnos prema kvalitetu vazduha. Ono što želim da vam kažem jeste da svi ljudi koji rade u gradskom zavodu stavljaju svoj pečat. I inače, te informacije koje mi dobijamo, znači ono što je obaveza po tom ugovoru jeste da i na sajtu grada, znači ukoliko želite da proverite, za prethodni mesec dobijamo informacije sa svaku, znači prosto sve vrednosti koje su bile u prethodnom mesecu, u toku mesec dana o kvalitetu vazduha i o drugim činiocima, ali i o kvalitetu vazduha. Znači, to je naša obaveza i to stoji na sajtu grada i svako može da pogleda. Da. Znači, to su izveštaji koje inače sekretarijat redovno prima. Što se tiče tih stvari, ja se ne bih upuštala, svako neka ima svoju ličnu. Svoju ličnu tezgu za koju će da šalje grozne podatke o Beogradu. Ok, to sam ja rekla. Nije rekla dr. Kavilativić. Dobro. Obrenovac, termoelektrana Nikola Tesla. Više od polovine struje u Srbiji dolazi iz Nikole Tesle. I mi smo, kada su bile poplave, čuli samo jedno, samo da ne padne Obrenovac, jer to je jedino što ovoj zemlji omogućava energetsku, samim tim ekonomsku nezavisnost. Dakle, jako smo srećni jer imamo tako dobre elektrane. S vremena na vreme se dešavaju napadi na Obrenovac, opet priča se i spekuliše da to rade iz lobija za nuklearne elektrane. Mi smo se od nuklearne energije sačuvali, znamo zašto nije dobro, znamo kakvi se incidenti dešavaju svuda, gde ih ima. Je li vama Obrenovac, je li vama TENT, termoelektrana Nikola Tesla, podnosi izveštaj? Kome oni podnose izveštaj? Da li je tačno da ne odsumporavaju? Ne. Nije to. Dakle, oni odsumporavaju, imaju filtere. Kažem, i naravno. Naravno. Ono što želim da vam kažem, pazite, inače, plan kvaliteta vazduha, što se tiče svi toplane u Obrenovcu, toplana nam je bila u prethodnom planu kvaliteta vazduha, koji je inače, želim opet da napomenem, prezentovan u Briselu i dobio sve pohvale. Znači, to je desetogodišnji plan koji je grad... Dakle, Brisel je pohvalio... Tako je, da. Mislim, pohvalio je plan kvaliteta vazduha grada Beograda, koji su naši predstavnici iz Ministarstva za zaštitu životne sredine ga prezentovali. Prosto morate sa podacima koji su merili, potpisani. Da, to su relevantni podaci, podaci od plana koji je usvojen do plana koji je bio sproveden do datog perioda. Ono što moram da kažem, znači, prošle godine kada je postojao problem i kada je krenulo, jel te, da se diže ta panika koja je u jednom momentu bila i potrebna, ali u jednom momentu i možda toliko nepotrebna, i sa sazivanjem na radnoj grupi za, ajde da kažemo, borbu protiv zagađenja vazduha. Naravno, mi smo bili, kao predstavnici Beograda, bili pozvani. U Brisel? Ne, bili smo pozvani u radnu grupu u vladu. Aha, u Republiku, dobro. Ni malo mi nije bilo neprijatno sekundi dok sam odlazila tamo, ali sam bila svesna da nosim nešto što smo uradili. I kada smo predali premijerki naš izveštaj o planu kvaliteta vazduha, niko nam nije postavio pitanje. A jedan od tih delova, kada govorimo o suporavanju, nam je bio u tom planu kvaliteta vazduha koji je grad Beograd, odnosno gradonačelnik, doneo, a mi ga sprovodimo. Mi smo ti koji bičujemo ne samo, pazite, sekretarija za zaštitu životne sredine je neko ko donosi planove, ali ne radimo sami. Tu je sekretarijat za privredu, tu je sekretarijat za energetiku, sekretarijat za saobraćaj. Prosto svi mi zajedno radimo
u interesu našeg grada, u interesu kvaliteta. Ali vi vidite kakve su kampanje potkopavanja poverenja u državu. Niko više ne veruje doktoru Konu, epidemiologu, kad kaže ljudi u sred smo opasne epidemije. Ma nije, korona ne postoji. Mi imamo merenja koje pokazuju, imamo dakle detaljne podatke za svaku česticu u Beogradu, kakav je vazduh, piše vazduh je dobar, kažu lažu. I nekako se poverenje konstantno potkopava u tu vašu, da kažem, struku, celokopnu, zdravstvenu. Dakle, samo ajde da razmislimo do kraja za Obrenovac. Da. Šta kažu konkretni podaci, jel vi sad merite u Obrenovac? Ovako, znači, informacije koje se dobijaju, to direktno dobija Agencija za zaštitu životne sredine. Republika. Jest, Republika, jer je to taj nivo. Međutim, mi imamo svih 17 mernih stanica, svih 17 opština je pokriveno mernim stanicama. Tako da... Uključujući i Obrenovac. I Obrenovac ima svoju mernu stanicu i kada govorimo o sumporu, nema ga u Obrenovcu. A kako onda... Što znači da rade? Na, rade na odsumporavanju, što im je posao. Da, bila je čuvena priča o japanskim kreditima, filterima i sve ostalo i to je završeno. I sad, ako je to tačno da tih troje, četvoro ljudi šaljete podatke za AirVisual skidajući sa vašeg sajta, šta u stvari AirVisual nama čita? Jer oni nama čitaju, ima tu mnogo faktora. Mi pre moramo da pričamo i o vetru, i o klimi, i o tome pada ili ne kiša, i o tome da li je grejna sezona ili nije. Šta oni u stvari puste kao podatak kada to zapali Beograd i kada ljudi kukaju i hoće da se sele i svi su naprasno bolesni, a stvari nisu? Pazite, ne znam... Šta čita AirVisual? Ne bih znala da vam kažem šta čita, ali ne čita... Jer to je privatan sajt, dakle, to nije zvanično. Ne čita indeks kvaliteta vazduha. To sigurno ne čita. Da li oni čitaju količinu čestica, pa ne znaju kako to treba. Mislim, prosto... Ne znate ljude? Ne znam. Ne bih mogla da vam kažem šta čitaju. Ali ono što prenose, ne prenose onako kako treba. Ono što želim da vam napomenem, ja sam inače pogledala, baš iz tog razloga šta se dešava u okolini. U Ljubljani, koja nam je ekološka država, je bilo 21 dan sa povećanjem zagađenja. Zatim u Skoplju 87, Sarajevo 100, govorim krajnje vrednosti, Zagreb 53, čak i naš Novi Sad 57. A Beograd? Beograd, evo, ponela sam i te vrednosti, znači nemam nikakav... U 2019. godini... Pa sam našla 4 relevantne, Bulevar Despota Stefana, Novi Beograd, Zemun i Ovča. U Bulevaru je bilo 74 dana. Dobro. A evo, imam sad ovu listu za jutros. E, možemo da pokažemo? Možemo, kako da ne. Najzagađeniji gradovi u ovom trenutku, ali tačno sam znala, znači šta sam vam rekla, sad mi je nestalo. Ok, vratit ću se, pošto nemam aplikaciju, nego čitam sa sajta, su Kalkuta i Delhi. Najzagađeniji grad u ovom trenutku na Balkanu je Priština. Šta vi kažete za Beograd? Za... Ti podaci koje ste poredili sa regionom. Što se tiče regiona, mi smo tu svi između. Evo, Beograd u 2020. godini, na primjer, u Bulevaru Despota Stefana je 55 dana. Znači, od početka godine. Novi Beograd 46, Zemun 49, Ovča 33. Ne znači da se neće povećati taj broj do kraja godine u sledeće dva meseca, ali mi ne krijemo ni jedan jedini podatak. Znači, ni jedan jedini podatak. Sada smo i na ovoj aplikaciji, kao što i postoji deo koji je vezan za aplikaciju, za agenciju, pokušali da približimo građanima onaj drugi moment, to je da mogu da pogledaju u datoj zoni koliko je zagađenje vazduha. Dobro, dobro. I ukoliko bi ušli, možete da vidite par mernih stanica gde možete da vidite kolika je tačno zagađenost vazduha u datom momentu, gde se prikazuje i PM čestice 10, zatim azot dioksid i sumpor. Ono što želim da napomenem, PM čestice 2,5, ona se inače prikazuje na godišnjem nivou, znači one nemaju tu mogućnost da se prikazuje ovako kao, to je po uredbi, znači uredbe koje je opet zakonski dokument naše države, koje svi mi poštujemo. Evo ga, Beograd na 41. mestu, kako će ovi hejteri jutro da se razočaraju. Dakle, zagađeni u ovom trenutku je vaš voljeni Zagreb, zagađeni je čak i Budimpešta, zagađeniji je i Tel Aviv, i Moskva, i Bangkok, i Hong Kong, i mnogi, mnogi Milano. Da, Milano nisam pomenula kad sam pričala o najzagađenijim gradovima, ko je bio zna tačno o čemu pričam. Dobro, dakle, vi se ne biste selili iz Beograda? Ne bi se selila. Mislim, moramo da budemo svesni da postoji, znači,
ako pričamo o gradu Beogradu, grad Beograd ozbiljan je u ovom poslu. Verujte mi, znači, pre toga smo imali 10-godišnji plan, do kraja godine će se završiti jedan deo priče plana kvaliteta vazduha koji se usvaja, zatim ide ka ministarstvu i početkom sledeće godine će biti usvojen u Skupštini, koji u svojim planovima, znači, ima šta treba da uradi za sledećih 5 kao kratkoročnih deo ciljeva i za sledećih 10 godina. Ali to nije samo Sekretarija za zaštitu životne sredine. Krenut ćemo od pojedinca, znači svakog od nas da ga edukujemo, a sa druge strane svaki sektor u gradu, ovo što sam napomenula, Sekretarijat za privredu, javna preduzeća, znate, mi smo pre neki dan ponovo poslali datu informaciju. U gradu Beogradu javna preduzeća neće uzimati vozila koja troše gorivo, a da nije CNG. Ili će, znači, jednostavno to je nešto što se radi. Znači, prosto mi smo ti koji ih opominjemo, a oni će da nam pomognu da nam kvalitet vazduha bude bolji. Zatim, ono što ne možemo da promenimo, to je klima. Ono što ne možemo da promenimo, to je geografska širina i visina na kojoj se mi nalazimo. Ali i sve to je nešto što se desi u kratkom vremenskom periodu i koji nam, to vam je ono, znate, razbolite se, kao što ste malo pre napomenuli, razboljeli ste se zato što niste nosili masku, kao i mi. Zagađenje nam se javlja zato što individualno ložišta ne koriste. Ma ima svega, mislim, to je potpuno jasno. Mi gledamo, kako da vam kažem, niko ne poznaje bolje Beograd od nas koji radimo u studiju Ber, nam je to jedini posao od medija. I mi svakog jutra prvo što uradimo, pogledamo, ajmo ponovo, da vidite kako to izgleda. Dakle, mi tačno vidimo kada je smog i kada je zagađenje u Beogradu, jer se ono vidi, ogroman je grad. Hteli ste ovde da živite, ako vam je zagađeno, vratite se na selo, nije problem nikakav. Dakle, sela plaču za ljudima u Srbiji, ali kad se živi u gradu od 2,5 miliona stanovnika, to zagađenje se podrazumeva. Ajmo spoljnu kameru, samo da vidimo još jednom, sada. U petak smo imali onu kapu od smoga nad Beogradom, jutros je nema. I to se tačno vidi na sajtu Gradskog zavoda. U petak je pisalo da vazduh nije dobar, jutros piše da je dobar. Dakle, niko vas ne laže. Mnogo hvala što ste bili kod nas. Hvala na poziv. Nisam znao da ste lekar, to mi se dopalo kao informacija. Mislim da je to da jednu širu sliku. Pa ja sam pokušala da sva svoja iskustva, znači koja su me vezane za praksu, jednostavno povežem sa zaštitom životne sredine i koliko je god moguće još ozbiljniji pristup dam našim sugrađanima. Eto, to je to. To vam je i posao. Mnogo hvala još jednom. Hvala. Dr. Ivana Velikijević, gradska sekretarka za zaštitu životne sredine, bila je naša gošća. Idemo sada...